Dejan maltretira Alex, svakodnevno je štipa, udara pesnicama i steže vilicu. Dosta stvari je krila koje se dešavaju između nje i Dejana ispod pokrivača. Aleksandra Nikolić iznela je šokantne detalje odnosa sa Dejanom Dragojevićem i tom prilikom otkrila je da je fizički zlostavlja ispod pokrivača da kamere ne bi sve zabeležile. Nakon što su cele nedelje imali rasprave i svađe, te ni jedno ni drugo nisu srećni ni zadovoljni u ovom odnosu, starleta je za crnim stolom otkrila da ju Dejan u krevetu šutira, štipa, udara pesnicama i zlostavlja, ali da to perfidno radi. On mene muči i maltretira svakodnevno. Pustim ga da se iživi kada je loše, ali više ne mogu ništa da trpim. Naišao mi je takav period da psihički nisam najbolje i on utiče na to. To su neke stvari koje meni smetaju u našem odnosu i onda nemam želju da ustanem iz kreveta. Štipa me ispod pokrivača i pljeska me po obrazima, steže za vilicu. Šutirao me je nekoliko puta i udarao pesnicama, ali ćutim. Smeta mu kako sam obučena, rekla je Alex, a njene riječi su šokirale za drugare. Ja je gurkam kada vidim da se provokativno obuče, pa joj na sve strane ispadaju s. Neću da se svađam sa njom, nije to poenta. Tačno je da nam je odnos turbulentan, da se svađamo i bijemo non stop. Ali to je iz ljubavi. Meni je glupo da sedim pored nje i da gledam kako je muškarci gledaju u s dok pričamo ili jedemo. Nije tačno da sam je šutirao, malo je ćušnem, ali to je samo da bi naučila da učuti kak treba, pričao je Dejan. Alex umalo nije zaplakala posle Dejanovih riječi. Nisam svoja u posljednje vrijeme, ne znam šta mi se dešava. Maksimalno sam se posvetila Dejanu, ali sam u celoj priči izgubila sebe. U suštini, treba da me prihvati takvu kakva jesam. Znam da nisam normalna, ali šta ću, priznala je Alex.